Yes, it is an idiot. Можем да кренем от консалтинг, но имам што дам реч. Предсени по консалтинг, значи нам желим да се прво захвалим. Svima što smo organizovali od ovaj sastanak da razgovaramo o problemima koje imamo. Vi znate da ja nisam bio uključen do sada u ovaj proces jer smo menjali, imali smo promjene u ministarstvu privrede u poslednjih nekoliko meseci više puta i verovatno je to jedna od stvari zašto neke stvari do sada nisu bile urađene niti brže, niti efikasnije.